И частим ljudima prodašli u mojim novim videom. Danas ću vam pokazati kako instalirati modove za Minecraft. Znači, idemo ovdje. Ne u Google. I već u Play Store. I ukucamo mod Anton for Minecraft. Ok. Vidimo te. Mod Addons for Minecraft. E, uđite tu i mene već ne stvarano, vi možete se instalirati polako, čekajte. Da me ne instalira to. Da me otvori. Ušli smo tu. Vidite. Ovdje samo nešto nije dobro. Okej. Uđite u ovu sekciju da piše Addons. I tražite koji vam se moda najviše sviđa. Neću da nađem na primjer. Ajde uzat ćemo. Šta će da nađemo? Nemam pojma. Uzimo se sve ovdje. Neki ne mogu da budu dobri. Ajde uzet ćemo. Ne. Možda nađem kad nađem jako dobro mod. Ne, našao sam dobro cave mod. Ajde mogu se smanju zato što je jako. Ajde bit ću ovako. Cave mod addon od install. Ne rekao, ajde dobro 4 sekundi dok traje, nema veze. Dobro, kliknite open game i došlo je kod vaše igrice. Uiii. Dobro. Ok. Import started. Didn't fail. Actually successfully, yeah. Znači, uspjeli smo. Što trebate tu uraditi, kinite ovo do gore dugme i možete ako ste vidni. Ja sam pa toga, ja hoću. Ja trebam to da. Evo ga. New world. Create, tu treba da vam bude biti uključen create. I ovdje možete isto command block da uključite tako što idete kod game resources i evo ga command blocks enable. Znači, to nemoj, to ne isključite. New mobs, cave monsters. Možete uvode malo mobova. I kada continue. I create. Dakle, sve instalira. U build interior. Ok, evo ga. Ušli smo u Minecraft. Više neće svijetno. Ok, evo ga. Ušli smo u Minecraft. Evo, sad idemo da nađemo možda da li će da radi, ko zna. Evo ga, radilo je. Znači, imamo samo 2 mobova, što je najlošije. Imamo Black Window. Vidite šta je ovo, ljudi. Šta je ovo? Fuj, kako je gleda grozno. Imamo Cave Terror. Dobro, realistični su. Ko napravio bravo, njemu se realistični, izgleda jako realistično. Je sad li kao male pauke, onako, taj veliki pokus. Kao kakve male pauke. To je jako smišno. Ajde neki drugi. Ok, uđemo opet u mod online.
dobro. Čekaj da nađemo. Ma što koli monster. Dobro. Mislim da je to. Pa ćemo uzeti samo creepypasta. Ne, ok, ovo je bilo najsmešnije ikad, ok. Znači, instaliramo creepypasta. Opet! Dobro. Ok, open game. I ušli smo u tu igricu. U Minecraft, to jeste. Evo, import started. Kako je danas? I can only add creepy pasta. Okay, saving quit. Znači, loading resources. Okay. Create mode. Oh, creepy pasta. Dobro. Evo ga. Idemo. Znači, kako to učil tako? Samo creepy pasta ovdje. Oooo. Zaluko. Jane the killer dog. John. Squidward. Monster. Znači, sve ovdje imamo. Imamo dog konja. No, ne, to su baš dobro napravili. Imamo zalgo. Okej. To je cool. Imamo Jane the Killer. Ovo je dobro. Napravljena. Dok. Zašto je ovo baš opasno? Jel Jane the Killer? A nije još mrtva, ali dok. Ovo gubija. John. O, beži. I to sam ovo baterija. Squidward? Evo ga, hvala Squidward. Vidjet Squidwarda. Squidward sad mi se desilo. Imam fan. To leti sa mnom niče. Imamo mi evil minion. Već šta je ovo? Ne možete da mi kažete makiti šta je ovo? Nije minion uopšte. Isle is Jack. Ovo. To će puno minjona. Znači, probat će da ovu. Gdje imamo mama? Mama ih ubije kao miševi. Red. Samo red. Slenderman. Lighthead. Cool lighthead. Kakav je cool. Car. I šta je toliko bitno u nekom automobilu? Mogu da ga vozim? A, mogu da ga vozim? Ja mogu da vozim automobil, ha? Koliko cool. Znači, sada mogu da bežem od njih. Sada, uff, tu udara! Kako sam bio da malo da se udarim, ups. Tako, dobro je auto. Evo, hop. Da, mogu da skačem je toliko. Uff, ma ne mogu, da nem damage. Pravi auto. Mickey. Mickey Mouse. I karton cat. Ovi, vidimo se... drugi put. Ćao. Ćao.